moram da pohvalim. Pogledajte zeleni kej kako se brzo radi. Ne znam samo što nisu uzeli onu kocku sa stanice, nego su kupovali ovo. Evo i novo projektovana ulica. Se radi svaka čas, veoma brzo. A i ovaj prostor oko zgrade. To je investitor. To radi ili đuture sa ovom ulicom. Pa ajde i ovo. Malo na keju. Ovde na keju. A malo i oko zgrade. Evo pogledajte, mnogo lepo. Kako je napisao onaj ekološke zgrade. Ovo će biti luksuzno naselje. Kej. Zeleni kej, kako se zove. I druga zgrada je u finišu. Baš lepo. Sredili su i obalu Niševe s ove strane. Uživanje, radost, prava. Odlično. Na svaku pohvalu.